Ovdje ja tebe nisam gledala šta si radila napolju. I onda dođe posle dva meseca mi dođe devojka i kaže mi ja nemam leptiriće sa tobom u stomaku, što meni fali muškarac. Što si fali mi leptiriće? Što lažeš? Nemam što lažeš? Što nije tačno? Znači nemoj da praviš nešto. Stani, polako. Nemoj da mi praviš problem. Ja to nisam polako rekla. Ne, nisam tako rekla. Stani, alo, smirite se. Alo, alo, bre! Alo, matore! Šta hoćeš? Izađi napolje, ajde. Šta hoćeš od mene? Izađi napolje. Ne, bre, alo! Šta hoćeš? Dokle brviš da me biješ, bre, da me gađaš? Dokle brviš da me biješ, da me gađaš? Izađi napolje. Dokle brviš da me biješ i da me gađaš, bre? Ne, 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 priču! To nije tačno! Šta si rekla, bre, jebe mi ti, bre, mamu ti jebem! Smiri se, alo, bre, alo! Smiri se, sačekaj, smiri se, izađi napolje, ajde. Šta si rekla, jebem li te usta, te jebem ti mene da biješ ovde, bre, pička li ti materina, bre? Čuti. Hajde, smiri se.